Ecco sotto. Anche se non ovde, prega se hai visto. Se non hai visto l'altro, questo ti stava a questo. Kako znaš ti? Da zagremo, da jedemo. Pomiješu, pojdem i sve, ne idem tu. Ona ti kaže polako, polako. Otkud je znači? Mogu sam ti odim što da legneš tamo, da se sunčuš u rapu, on zna da tebi teško ranije. Što mi ti dođe kad se veće ostalo da se javiš tamo? Pa, brate, neće ti sigurno ne znam. Teta, sjenj kad je bilo u zatvoru. Kakve veze imaš ti došla kao ti da kažeš da si tu? Ti boli kuraz, brate, kazeš da si tolerant najveće. Molim, ne, nego sam... Nema molim, brate, nema molim. Mislila da spavaš, otko znam. Nema veze da li spavam, duže. Nema veze da li spavam. Pomeri se malo da imam prostor račun. Ne, mislila sam da spavaš, da te ne budim, da čekam. Ja nisam spavala uopšte, sinoć. Jo, ja. Pa piti Snežu. Jo, ja. Šta? Da sam spavala, sinoć. Spavala, ja sam spavala. Nisam. Ja znam, ja sam sp. Pitaj Darije, ozbiljno ti kažem. Nemoj da mi se folirate, bre, ovdje. Života mi. Ni ti, ni svi vi. Svega mi na svijetu. Nemoj da mi se folirate. Šta? Majke mi moj. Nemoj da mi se kuneš u majku i nemoj da mi se uopšte kuneš. Nisam uopšte, htjela sam vidjeti da sam spavaš. Nemoj da mi se kuneš. Od sad, danas i ti si polirant i svi ostali polirant. Je moguće da mi to kažeš za mene? Da, kažem ti. Da, kažem ti. Zbog čega? Normalno bi bilo da si došla na kapiju i rekla, ej, tu sam. Da kažeš da si tu. Mislila sam da spavaš, da te ne budim, da... Mislila sam da spavaš, bolim. Nemoj ti meni spavam, ajde, molim te. Otkud hala će da čuješ? Čekala sam te. Ne seri, bre. Čekala sam te. Ne seri. Ne seri. Sam sad kad ti kažem. Čekala sam te. Ajde, bre, čekala sam ti moj kurac. Jesam, punim ti se. Ajde, beži tamo. Svega mi na svijetu. Beži, bre, tamo. Ko si bezobrazna tamo? Pošto si bezobrazna tamo? Nego sam realna. Nego sam realna. Čekala sam te ovaj jutro. Šta si, bre, čekala? Tebe. Jo, jadna. Jo, jadne. Ajde, beži, bre, tamo. I moguće mi to reći. Da, kažem ti, brate, šta je problem, jebote? Da, kažem ti. Šta je problem? Šta je problem? Zato što nisam došla da ti kažem da si tu tjela, nisam da spavaš. Ajde, bre, beži, bre, tamo. Znam da će čuješ. Da, sigurno, zbog toga što nisam da će čujem. Nemoj da mi se folirati. Mislila sam da spavaš. Nemoj da mi se ni ti foliraš više. Ni ti, ni svi ovdje. Sam da spavaš, nemoj da mi se folirati. Otko znam da čuješ. Kažem ti lepo, ja ti lepo kažem. Nemoj da mi se foliraš. Ne foliram se. Ne foliraj se. Ne foliram se. Ne foliraj se. Ne foliram se, kunim ti se. Pa što se foliram? Šta radim da se foliram? Šta radim da se foliram? Pitam te. Je li? Pitam te. Anđela? Nemoj da mi se foliraš, bre. Ne foliram se, pitam te šta radim da se foliram. Nemoj da mi se foliraš, bre. Pitam te šta radim da bi se folirala. Ajde, bre, boli me kurac. Kažem ti lepo, nemoj mi se foliraš tu. A šta radim da bi se folirala? Šta? Šta plačeš? Šta kao plačeš? Za čim plačeš? Šta plačeš? Što si bezobrazna pre me. Što sam bezobrazna? Kažem, ja sam foliran, nikakvog razloga. Jesi, bre, jesi, čovječ. Nikakvog razloga. Nije bez razloga. Nije bez razloga. Dođeš i kažeš, e, tu sam, da znaš da sam tu. Je li to teško? Je li to problem neki? Pa i da spavam. Od kuda ću čuješ? Ja, beži, bre, beži. Pomeri se malo od mene. Pomeri se malo od mene, čovječe. Zašto tako me teraš? Što se pribila, brate, u mene. Što me teraš tako od mene, zemlje?
Pitam te, lepo te pitam. Ne trebam ti, lepo ti kažem. Za mene si ti tolerant. Za mene si ti tolerant. Jel moguće mi to kažeš, bre? Ja kažem. Jeli? Jeli? Nemoj da mi dramiš, bre, lažno čovječ. Pitam te, govori mi na pitanje. Da ti lepo kažem. Govori mi na pitanje zašto mi to pričaš tako. Ja sam ti rekla, te lažem tvoje drame i te zabanci. Pitam te, lepo kože drame. Alo? Jeli, bre? Ne mi histeriš. Lepo sam ti rekla. Koja lažna drama, bre? Mene si ti folirantu danas, to je to. Folirant? Da. Folirant? Je li čukjela jedna? Je li kločko raspala smrdljiva ona? Je li? Je li? Voliš da ređeš, a? Je li čukjela jedna ona? Smrdljiva, odvratna? Je li? Je li kločko? Je li kločko raspala? Šta sam još? Je li? Šta sam još? Je li čukjela smrdljiva jedna? Za folirantija, je li mamu ti jebem onu tvoju smrdljivu? Mi se smiješ tu, sad se smiješ, meni se smiješ, a? Se meni smiješ tu, ja vam rekao mi nije dobro. Jeli, bez suza plačem, a? Djeti nije dobro. Bez suza plačem, jeli, kločar koja je razbala ona, smrdiva odvratna. Jeli? Kako ti nije dobro? Jeli, bre? Kako ti nije dobro? Jeli, bre, čukjelo jedna. Jeli, čukjelo jedna, nisam spavala celu noć, bre. Ju jadna, ju jadna. Baš se potrebi. Baš se potrebi. Da, jesam odredala se kločar koja jedna, smrdiva ona razbala, odvratna. Odvratna! Kako si odvratna? Kako možeš da budeš odvratna? Nevjerovatno! Nevjerovatno kako možeš da budeš odvratna. Odvratna smrdljiva klošarka. E, to si ti! Odvratna smrdljiva klošarka! To si ti! Šta sam još? Šta sam još? To si! Šta sam još? Snobino jedna, odvratna. Šta sam još? Koji si klošarka? Ne mogu da verujem! Odvratna si! Ajde, bro. Folirant! Folirant! Ajde, bre, folirant. Ja folirant. Folirant i sestra. Ajde sad pošete malo iz hulje. Ajde. Idi pošete. Idi pošete sad.